Čujemo se, Dunja, dobro jutro tebi i svim našim gledalcima iz škole 8. septembar i mi odmah krećemo da recikliramo PET ambalažu. Kao što si rekla, ovog jutra govorimo o projektu Reciklirajmo humano koji realizuje udruženje građana Leka. Moj prvi sagovornik je Aleksa Živković iz ovog udruženja. Aleksa, dobro jutro, hvala na vremenu. Dobro jutro, hvala vama na pozivu, poželio bih dobro jutro našim sugrađanima i ljudima koji gledaju televiziju Pirot. Projekat Reciklirajmo humano, poruka je jasna, koji su ciljevi ovog projekta? Cilj je da motivišemo naše sugrađane da recikliraju, da pre svega prvi korak u reciklaži jeste odvajanje otpada i da prodajom PET-a to više nije đubre, nego je zapravo sirovina. Kao i dosadašnji projekti, svi su imali humanitarni karakter, tako da osnovni cilj nabavka opreme za fizička i pravna lica. Tako. Šta je ono na čemu se trenutno radi, odnosno za šta se prikupljaju trenutno sredstva? Prvi cilj projekta je nabavka UV sterilizatora za službu hitne medicinske pomoći Pirot. Koliko se do sada ljudi uključilo u ovaj projekat i mogu svi da se uključe, je li tako? Do sada imamo dva pravna lica, između ostalog škola 8. septembar koja je mnogo olakšala prikupljanje plastike i povećala kapacitete i nekih 5-6 fizičkih lica od kojih sakupljam plastiku sa kućne adrese. Koliko smo zapravo svesni, kakav je tvoj utisak, koliko smo svesni o važnosti reciklaže i značaju pravilnog odlaganja? Mislim da to najbolje znaju planinari i ljudi koji vole prirodu svakog puta kad odu na izlet ili neko pešačenje planinom. Mesta koje postaju sve popularnije za izlete i izletnike, kako i vikend turiste, znamo da je reciklaža na katastrofalnom nivou, da su nam reke, jezera, čak i centar grada, neka mesta koja nisu predviđena za odlaganje otpada, puna otpada. I ovo je jednostavno naš apel, vapaj, vrisak da ljudi počnu da odvajaju i da za početak makar počnu koriste kantu, a nadam se da će početi da razvrstavaju otpad i da se priključe projektu. U toku je dakle akcija za nabavku ovog UV sterilizatora, šta je urađeno pre toga, odnosno do sada? Pre toga smo poklonili, odnosno nabavkom reciklažom plastike i prodajom plastike smo kupili posteljine i papuče za dječje odeljenje Pirotske bolnice. To je bilo, ako se ja ne varam, pre 2 godine i nastavljamo. Kasnije ideja da se proširi projekat, da donacija ide i fizičkim licima, svim što će tada oprema biti za rad, odnosno za socijalno ugrožene, da se njima tako olakša taj prvi korak izlaska iz siromaštva. Kako si uopšte došao na ideju da pokreneš ovaj projekat koji ima i humanitarni karakter, ali je značajan i za očuvanje životne sredine? Svako putovanje, ali i sada, zahvaljujući internetu, pratim ono što je trend u svetu i ono što su Nemačka, Japan, šta radi Sjedinjene Američke Države, šta radi Rusija. Znači, gledam na sve strane i ono najbolje iz sveta skupljam, primenjujem, ali mora da se prilagodi na lokalno tržište. Ja naravno tu uvek ubacim bicikl i uvek ubacim humanitarni karakter, tako da ima tu dosta svetskog sa nekim potpisom pirotskog. Da, i nastavlja se realizacija ovog projekta, ali tako? Tako je, dok sam ja u Pirotu, dokle god budem mogao da vrtim bicikl, taj projekat će živjeti. Hvala mnogo na ovom razgovoru. Nismo slučajno ovog jutra u dvorištu osnovne škole 8. septembar, ovde i kontejner u kome PET ambalažu odlažu učenici ove škole koji su se priključili ovom projektu i neki od njih su ovog jutra sa nama. Drugari, dobro jutro. Na kratko smo vas izvukli sa časova. Da čujemo najpre, Senka, kako vi realizujete ovaj projekat u školi? Pa mi realizujemo projekat tako što donesemo ovde flaše, a te flaše su u stvari naše sredstva za reciklažu, a reciklažom će se dobiti sterilizator za hitnu službu u Pirotu. Dakle, učenici ove škole uče se humanosti od malena, ali značaju reciklaže. Iva, kako zapravo vi sad reciklirate ovde u školi? To je svakodnevno, je li tako? Pa skupljamo flaše i ostavimo ih u kontejner i čepove odvojimo i pomognemo ljudima pomognemo bolnici. A čepove odvajate, realizujete još jednu akciju, je li tako? Da. I ona je isto humanitarna? Da. O čemu se tu radi? Pa radi se o tome kome da recikliramo humano. Reciklirajmo humano, je to divna poruka i od Ive ovog jutra. Ognjen će nam reći šta ste vi sve u školi naučili o značaju reciklaže. Reciklaže je proces kojim se od starih predmeta pretvaraju novi predmeti. I šta ti misliš o ovoj akciji? Recikliraš svakodnevno ovde u školi? Da, stalno kad se vraćam iz školi ili dolazim, bacim po jednu flašu.
I eto, toliko ovog jutra iz osnovne škole 8. septembar, koja je jedna od nekoliko pravnih lica koja su se uključila u ovaj projekat. Mi recikliramo zajedno sa učenicima i Aleksom. Ja ću čep dati Ivi da ona odnese za ovu drugu humanitarnu akciju. I uključite se i vi. Reciklirajmo humano. Studio.